Ja sam dr. Vojislav Šešelj. Do 5. oktobra bio sam potpredsednik Vlade Republike Srbije, a posle 5. oktobra najveći protivnik dosmanlijskog režima i Zorana Đinđića. Šta je za vas 5. oktober? Prva uspešna mafijaška revolucija u istoriji čovečanstva. Puč, huliganstvo, revolucija? Pa, kad kažem revolucija, onda je to malo sa sarkastičnim prizvukom. To je bio puč, puč kriminalaca, huligana i policijskih generala, koji su svi bili potkupljeni da blokiraju policiju, da je spreče da obavlja svoje normalne dužnosti i da se na taj način obori vlast u Srbiji. Milošević je izgubio savezne predsjedničke izbore. Ali nije pala savezna vlast, niti je pala republička vlast na izborima. To je palo, bukvalno, puča koji su finansirali Amerikanci ogromnim količinama dolara, milionima dolara, koji su prevoženi iz Budimpešte za Beograd, a Velimir Ilić, jedan od lidera dosmanlija, lično je opisivao kako imao neku futrovanu jaknu koju su mu trpali dolare, nisu ih brojali ni kad bi to preuzimao u Budimpešti, niti kad bi s tim dolarima stigao u Beograd. Koliko je po vašem mišljenju, koliko se po vašem mišljenju vlast Slobodana Miloševića sama urušila, a koliko je srušena? Pa sama se urušila iz dva osnovna razloga. Prvo, mi smo formirali vladu Srbije uz dogovor da nikako nećemo popuštati po pitanju Kosova i Metohije. Milošević je taj dogovor izneverio, prihvatio je Ahtisarijev plan i doveo je Vuka Draškovića, koji je do tada bojkotovao Republičku skupštinu, da njegovi poslanici zajedno sa socijalistima to izglasaju, jer mi smo glasali protiv. Mi smo morali da izdržimo još 15-20 ur glave mjesec dana, bombardovanje bi prestalo, jer su protesti u Evropi bili sve veći i veći, a uverili smo se na kraju da apsolutno nije postojala opasnost od kopnene invazije. Mi smo znali u to vreme da nisu spremni za kopnenu invaziju. I da smo izdržali, sve bi bilo drugačije. Ovako smo se uzalud branili i da je naša vojska na kraju napustila Kosovo i Metohiju. Milošević je to hteo da proglasi pobedom, Jul je išao sa inicijativom da mu se dodijeli orden narodnog heroja, mi smo to sprečili. I drugo, mi smo imali dogovor da na sledeće izbore izađemo u koaliciji, da mi podržimo Slobodana Miloševića kao predsjedničkog kandidata, a da na lokalu podelimo kandidate na zajedničkoj listi prema rezultatima sa prethodnih izbora. Tu su nas socijalisti izigrali, nisu hteli zajedničku listu za lokalne izbore, a onda mi nismo hteli da podržimo Miloševića. Da smo mi podržali Miloševića, on bi sigurno pobedio. Ono što me zanima jeste, da li bi po vašem mišljenju Slobodan Milošević priznao rezultate izbora od 24. septembra da nije došao 5. oktober? Pa morao bi da prizna. Jer na saveznom nivou socijalisti i mi nismo poraženi. Jer smo imali manje glasova nego prošli put, ali zajedno sa Socijalističkom narodnom partijom Crne Gore opet nismo mogli da formiramo vladu. Međutim, raspoloženje u Socijalističkoj partiji je bilo tako, pogotovo u julu, da se ne smeju priznati rezultati izbora. Milošević ih je shvatio veoma tragično. Da je odmah priznao i rekao, evo, Koštunica je pobedio u prvom krugu, ali još nema apsolutnu većinu, idemo u drugi krug, to bi narod umirilo. U drugom krugu Milošević ne bi imao šansi. I oni koji nisu glasali za Koštunicu u prvom krugu, glasali bi u drugom. Jer ništa bolje ne uspeva od pobede. Ali Milošević je trebao da shvati da njegova funkcija nije najvažnija funkcija u državi. I da nije to biti ili ne biti. Ako tu puknu, da je sve gotovo.
Ne, imali smo republičku vlast. Za godinu dana je trebalo držati republičke izbore. Međutim, Amerikanci su sami uložili preko 200 miliona dolara, 5. oktobar, ulagali su Nemci, Francuzi i Britanci, no, velike količine novca, niko ne zna koliko. Svi su lideri do sada bili potkupljeni, svi lideri otpora, do najnižih onih rukovodilaca na terenu, a jedna omladina bila je onako zaluđena. Bilo je moderno biti protiv Miloševića, pa ajde kreni. Taj se otpor odmah ugasio posle izbora, čim su prestale pare da pritiču. Kako je bila uloga Rusa? Rusi se u početku nisu mešali. To je prva godina dolaska na vlast Vladimira Putina. On je preuzeo vlast pred novu 2000. godinu, pa je onda te godine imao izbore u Rusiji na kojima je pobedio. Srbija nije reagovala na tu njegovu pobedu, ja sam u jedini poslao čestitku iz Beograda, što je značilo da u Srbiji oklevaju sa procenom kakvu će ulogu igrati Putin. Ja sam odmah prepoznao njemu ruskog patriotu i jedini sam čestitao. Međutim, kad je došlo do 5. oktobra, Rusi su valjda shvatili da je uzaludno sada braniti vlast Slobodana Miloševića koji je pukao na izborima. I došao je ministar Ivanov u Beograd, prema mojim informacijama, on je rekao Miloševiću da mu se ne vredi opirati što se tiče te predsjedničke funkcije, ali da mu Rusija nudi azil u Moskvi. Milošević je odbio da ide iz Srbije. On je dalje pružao otpor dok mu nije došao Koštunica i doneo papir Ustavnog suda da je Ustavni sud proglasio njegovu pobjedu. Naravno, to je sve bilo pod pritiskom. Glasački listići su posle ispaljeni da se ne bi tačno utvrdio rezultat. Koštunica nije imao preko 50%, to je sigurno. Ali je i sigurno da je bio drugi krug da bi pobedio. Ustavni sud je pod pritiskom doneo jednu protivustavnu odluku, ali odluka se u tom trenutku morala poštovati. Ja se sećam, više od mjesec dana Milošević i ja se nismo viđali, bili smo u sukobu, naše stranke su bile u sukobu u kampanji, ali posle me on pozvao na razgovor, ja sam otišao i rekao mu da se ne može tako ponašati, da treba da ima jedan elegantan pristup i ako izgubi izbore, da lepo čestita pobedniku, ja sam Koštunici odmah čestitao. Još je moja čestitka bila sljedećeg teksta. Učinio sam sve što je u mojoj moći da sprečim tvoju pobedu na predsjedničkim izborima, ali uprkos tome ti si pobedio, ja ti iskreno čestitam. I želim uspeha u tvom radu. Verovatno u Demokratskoj stranci Srbije još čuvaju tu čestitku. U kojoj meri su vojska i policija uoči 5. oktobra bili lojalni Miloševiću? To vas pitam zbog toga što... Policija nije bila lojalna, policija je bila rasturena, skoro svi generali su bili potkupljeni. Svi osim Gorana Radosavljevića, Gurija, već su 5. oktobra bili potkupljeni, policijski generali. Rade Marković, po mojim informacijama, nije bio potkupljen, nego je bio blokiran, nije mogao ništa da radi. Dakle, strane obaveštajne službe su tu obavile posao. Vojska je bila lojalna, ali vojska nije mogla protiv volje naroda. Jedino je onaj na svoju ruku, Božidar Delić, krenuo s tenkovima sa Banjice, valjda, ali ga je brzo zaustavio Pavković, Nebojša Pavković, i zabranio mu da izlazi na ulice Beograda. Ovaj morao da vrati tenkove. U jednom momentu, ne znam tačno kog datuma, zvao me je, kad je video kakav je moj stav prema svim tim problemima i da imam principijelno držanje, Pavković me je zvao na sastanak u zgradu generalštaba gde je bio okupljen skoro celi generalštab. Svi ključni generali bili su tamo. I šefovi obaveštajni, i kontraobaveštajni službi, i komandant prve armije. I tamo su rekli da bi želeli sa mnom da se posavetuju, da čuju i moje mišljenje. Ja sam rekao, vojska mora da bude lojalna državi, a ne bilo kojoj ličnosti.
pošto je Koštunica izabran za predsjednika, on je vaš vrhovni komandant. I treba da budete lojalni prema njemu. A što je najvažnije, ja prognoziram da će uskoro doći do sukoba između Koštunice i Đinđića i u tom slučaju treba da podržite Koštunicu kao svog vrhovnog komandanta. Policija je u rasulu i na nju se ne može računati kao na čuvara poretka u sadašnjim okolnostima. Kada je bio taj sastanak? Pa to je bilo posle 5. oktobra, ja se ne mogu setiti datuma, ali istog dana, možda možete naći u nekim arhivama, kad su emitovani radikalski talasi kojima smo mi zapretili dosmanlijama na kraju emisije i kad nam muške uzmete živote, grobovi naši, borit će se s vama. Znam da smo baš u generalštabu gledali prvo emitovanje tih radikalskih talasa. Prema tome možete, ako vas to interese, zaključiti koji je bio datum. Mislite li da je Slobodan Milošević poverovao u sopstvenu propagandu, pa je ratom iznuđenu opštu solidarnost protumačio kao zacementiranu podršku? Ja mislim da je neko njega obmanuo pred same izbore, rekavši mu da može jednim potezom da pobedi i prozapadnu opoziciju i radikale. I suludo je bilo da pred same izbore izazove sukob sa radikalima. Jer mi se nismo dali poniziti i počiniti. S nama čovjek mora da se dogovara ozbiljno, racionalno i principijalno. Mi nismo ljudi koji mogu biti otirač bilo kome. Vi ste prinudno, da tako kažemo, ostali u vladi posle potpisivanja Kumanovskog sporazuma? Ne, mi smo podneli ostavku na članstvo u vladi. I onda je izdao Milan Milutinović kao predsjednik Republike ukaz sa zakonskom snagom da svi moraju ostati na svojim mestima u vladi do isteka ratnog stanja. A kad je isteklo ratno stanje, to je već bila tehnička vlada. Mi smo učestvovali u njenom radu, ali nismo htjeli da se pojavljamo u javnosti kao njeni pripadnici. Mi smo pod ostavkama. I kad bi bila sednica vlade, mi smo prvo čekali da uđu kamere televizijske, da se snimi početak sednice, pa kad odu novinari TV ekipe, onda smo mi ulazili na sednicu. To vam je živa istina. Međutim, to leto su počeli pregovori o rekonstrukciji vlade, učestvovala je stranka Demokratska zajednica Vojvođanski Mađara, jer se tako zvala ona Kasina stranka, u jednom trenutku je izgledalo da bi oni ušli rekonstruisanu vladu. Dolazio je Milan Komnenić ispred Srpskog pokreta obnove, ali na kraju nije bilo dogovora, samo smo mi opet ušli u rekonstruisanu vladu. Vlada je rekonstruisana negde u oktobru mesecu i mi smo promenili neke ministre. Tad smo onda ušli i u saveznu vladu. To je oktobar 99. A zašto smo ušli? Zato što su već dosmanlije bile na beogradskim ulicama i na ulicama većih gradova Srbije, i što je pretila opasnost da vlast padne na ulicama. Mi to nismo smeli dozvoliti. To pričamo o jeseni 99. To je jesen 99. i cela 2000. godina do 5. oktobra. Kažete, SPS i radikali su bili u lošim odnosima uoči 5. oktobra, pogotovo u izbornoj kampanji. Pa to se vidi po našim sukobima u emisijama na televizijama, i na državno, i na BK, i na još neki. A kakvi su bili odnosi radikala i JUL-a? Pa još gori. Međutim, Milošević je imao i u vreme najvećih sukoba jedan kanal veze sa radikalima. To je bio profesor Milovan Bojić, potpredsednik vlade. Milošević nije znao da još 98. godine se Milovan Bojić učlanio u Srpsku radikalnu stranku. To je bilo tajno učlanjenje. Na moje insistiranje, on je htio da to bude javno i da napušti vladu. Ne, kažem, ostaćeš u vladi, ali tajno si naš član. To je bilo posle mog proterivanja iz Banja Luke, kad su nas 4 borbena helikoptera pod punim naoružanjem pratili kroz celu Republiku Srpsku, celu noć, a ja ujutru, negde oko 3:30, zaustavio kolonu u Bijeljini i tražio naših momaka da donesu burek sa autobuske stanice. Rasprostrili smo novine po haubama, jeli burek. Tutnje, helikopteri, bude celu Bijeljinu, a mi jedemo burek. I dok nismo pojeli burek, nismo nastavili put
za Beograd. To je njega toliko oduševilo da je rekao da su radikali jedina stranka u kojoj on želi doživotno da bude član. Bili ste u toj vladi... On je dolazio povremeno da sa mnom obavlja razgovore. Sastajali smo se u restoranu Stara kapetanija. Ja sam u jednom prilikom 10 dana pred izbore citirao moju buduću čestitku Vojislavu Koštunici, upravo ovu čestitku koju sam i vama citirao. I on je preneo Miloševiću sadržaj te moje buduće čestitke. A Milošević nije verovao. Nije on hteo baš oštar sukob s nama. On je hteo da nas porazi, da budemo slabiji nego što smo bili. A znao je da opet u koaliciju nema s kim osim s nama. Međutim, mi nismo dali da nas ponižava. I to je njega skupo koštalo. Nije mi žao što je njega skupo koštalo, nego skupo je koštalo Srbiju. A nismo opet smeli da kleknemo i da se ponizimo. A kad kažete da su tako bili loši odnosi u toj koaliciji, kakva bi bila perspektiva vaše dalje saradnje da nije bilo 5. oktobra? Da nije bilo 5. oktobra, mi bismo tražili vanredne izbore i na republičkom nivou i mi bismo napustili vladu. To je sigurno da nije bilo 5. oktobra. Mi ne bismo ostali u koaliciji sa Miloševićem. Da li je po vašim saznanjima bilo pukotine u samom SPS-u? Još posle Dejtona su krenule čistke i da li je bilo sporovo u vezi sa ratom na Kosovu i Metohiji? Videlo se to po ponašanju pojedinih državnih funkcionera posle 5. oktobra. Dragan Tomić, predsednik Skupštine, odmah se izmakao kontroli. Mi smo imali neke inicijative, prvo smenu ministra Vlajka Stojiljkovića, to je začas obavljeno u Skupštini. Imali smo i neke zakonske projekte koji su prošli protiv volje socijalista i tako dalje. Dakle, kod Miloševića je počelo da sulo, kod nas nije. Koliko su uoči 5. oktobra bile duboke tenzije na relaciji Beograd-Podgorica? Pa bile su sve emirata velike tenzije. I formiran je 7. bataljon vojne policije za slučaj hitne vojne intervencije u Crnoj Gori. Ja mislim da je bila greška što nije iskorišena ratna situacija da se obori Milo Đukanović. Da se uhapsi i da se sudi zbog svog izdajničkog ponašanja. Njegovo ponašanje već tad bilo izdajničko. Ali Milošević je oklevao. Kad god je Milošević oklevao, to nam se razbijalo u glavu. Imali smo mi prilike posle u Hagu celu godinu dana da raspravljamo šta nam se zbivalo i gde smo grešili i šta je trebalo pametnije uraditi, ali bilo je kasno, nažalost. Tadašnji lidere DOS-a sada kažu, iznenadilo je to što im je Milo Đukanović tada okrenuo leđe. Da li je vas iznenadilo njegovo ponašanje, odnosno odustajanje od izbora u septembru 2000-te? Nije on njima okrenuo leđa. On se s aspekta interesa svog režima racionalno postao. On je njih i finansijski pomagao, pored svih ovih drugih stranih finansijera. Ali on je već trebao ocepljenje Crne Gore. Zbog toga je bojkotovao izbore. A mi smo uveli u Savezni ustav novu odredbu, novi amandman, da se predsednik Republike bira direktno kako bi se birao i u Crnoj Gori. I u Crnoj Gori Milošević je prošao komotno. U vladi u kojoj ste bili do 5. oktobra, da li biste mogli ukratko da mi kažete ko je kontrolisao tokove novca, javne i državna preduzeća, kadrovsku nomenklaturu? Problem je bila Narodna banka Jugoslavije koja je bila pod striktnom kontrolom JUL-a. U uslovima ratnog stanja, ja sam kao predsednik odbora za privredu i finansije u vladi, ja sam vodio privredu i finansije, ja sam ultimatum dao da nema štampanja novca i ja sam onda uspeo da obezbedim u vreme ratnog stanja da dinar miruje, da prodavnice budu pune svih roba, a da se cene ne menjaju. I sva ona šteta koja je načinjena bombardovanjem, da se brzo sanira. Nekad nije moglo za jedan dan, ali smo mi brzo sanirali mnoge objekte iz sfere elektroprivrede, bilo je struje u Srbiji, bilo je hrane, bilo je svega u prodavnicama, sve po istim cenama. I plate su bile redovne. I ja to računam u svoju najveću zaslugu za vreme boravka u toj koalicijalnoj vladi. E sada, šta je problem bio?
što je JUL kontrolisao štampanje novca. I što je Nikola Vlatković, kad oni kažu daj, odmah štampao. Štampao je beskrajne količine novca. I obarao dinar, i pravio haos. I to je bio glavni problem, a to se nije smelo raditi. Možete li, posle dve decenije, objektivno da sagledate u kakvom stanju je vlada kojoj ste pripadali ostavila zemlju novoj vlasti? Ta vlada imala dosta grešaka, ali je uspela da sačuva sve prirodne kapacitete, sve one glavne prirodne kapacitete. Problem je što je ona kasnila sa privatizacijom. Mi smo imali jednu uspešnu privatizaciju, to je prodaja 49% ovoga Telekoma. To je vrlo uspešno bilo, to je stiglo milijarda i 300 milijarda, koliko beše, možda i milijarda i po maraka. To je bilo u onim kritičnim trenucima veoma važno. To je urađeno neposredno pred naš ulazak u vladu. Mi smo to podržali. Trebalo je jednu po jednu fabriku prodavati po nekoj realnoj ceni. Socijalisti su to čuvali, sve misleći neće trebati privatizacija. A kada su došli Julovci, oni su prvo obezvredili sve fabrike pa i prodavali budzašto. Ne Julovci, nego Dosmanije. E, to je bio problem. Dakle, socijalisti su imali jednu zaslugu što nisu uništavali prirodne kapacitete. Ali nisu znali da je privatizacija neminovna i da se mora što racionalnije provoditi. Mi smo se radikali zalagali za privatizaciju, ali za gotov novac. A Beko je pravio neke zakone gde se privatizacija obavljala po ho-ruk sistemu, besplatnim deljenjem akcija i čudima raznim. Imali smo mi sukove u vladi velike. Ja sam stenograme sa tih sastanaka objavio u časopisu Srpska slobodarska misao. Tadašnji lideri DOS-a kažu da ste ostavili devastiranu zemlju, da su plate bile oko 80 maraka. Postavlja se pitanje šta se moglo platiti za te plate, šta se moglo kupiti. Moglo se kupiti mnogo više nego za plate koje su dosmanlije davale. Zemlja nije bila devastirana osim onoga što je uništeno bombardovanju NATO. Zemlja je mogla da krene novim putem, ali nažalost došlo je do smene vlasti. Jednu vlast koja je bila relativno nesposobna, smenila je vlast pljačkaša, kriminalaca, izdajnika, čuda. Kad pogledate samo ko su bili ministri u Đinđićevoj vladi, pogledate Vladana Batića, Jozefa Kasu, pa razne druge kreature, onda vam je sve jasno. Gašu Kneževića. Ti ne brojeste sve mrtve. Pa čekajte, a Božidara Đelića, ajde, možda bolje krenuti od mrtvih da se ne zaborave. Pa Božidara Đelića, pa Aleksandra Vlahovića. Pa to je bila užas, vlada užasa. Da li vas je iznenadio sporazum u prelaznoj vladi koji je potpisan sredinom oktobra, a u kojoj je bio i SPS? Ne, pozvali su i mene na konsultacije. I čak mi je na prvom sastanku Nebojša Čović otvoreno rekao, nama je cilj da i tebe uvučemo. Znači, ja sam im bio potreban. Evo, svedok vam je Aleksandar Vučić, da je htelo i Đinđić da uđemo u vladu. Čak je preko Vučića jedan sastanak organizovao u vladi Srbije, u Skupštini Srbije. Zašto niste ušli u prelaznu vladu? Nisam, treba sam znao da bi to bila samo kompromitacija. Socijalisti su ušli, pa kako su se proveli? Mi smo radikali odmah podneli ostavke i nismo hteli u tu vladu. Nastupali smo odmah kao oštra opozicija i nismo se pokajali. Kažete, eto kako su prošli socijalisti, međutim, socijalisti su koji su tada, posle 5. oktobra, se rasturili, kako to obično biva posle takvih stvari kad se dešavaju puči ili kako se tako već to nazivamo 5. oktobar, ali oni su, eto, 3 godine posle 5. oktobra ponovo participirali u vlasti. Pa jesu se našli pri ruci Koštunici, ali Koštunica ih nije hteo u vladu, nego je tražio da ga podrže u parlamentu kao nečlanica koalicije, a da ne ulaze u vladu. To je Koštunicin mutljak, koji će istorija tek da proceni na svoj način, na objektivan način. Mi nismo. Mi smo s vremena na vreme podržali po nešto što smo smatrali da je u interesu naroda. Ali uglavnom smo glasali protiv svih zakona.
Pitala sam vas malo pre, ali možda nisam precizno, kažete da vi ne biste ostajali dalje u vlasti sa SPS-om i Julom, nego biste tražili vanredni izbor u kom roku, da nije bilo 5. oktobra. Pa čim se sede stvari... Ne biste čekali 2001. i redovne izbore? Ne, nego bismo odmah tražili čim se sedi stvari sa Saveznom skupštinom. Čim se konstituiše Savezna vlada, čim se uđe u neko redovno stanje, mi bismo izazvali krizu republičke vlade, a onda bi socijalisti morali ponovo da prave koaliciju sa Vukom Draškovićem ili da idu na nove izbore. Jer strašno su nas za srce ujeli tim zabadanjem noža u leđa u samoj završnici predizborne kampanje. Da li bi Srbija... Mi smo uvek bili korektni. Milošević je sam priznao da nikad nije imao korektnije političke partnere od nas. Da li bi Srbija... Kajali smo se mi i vajkali u Hagu što nismo ranije sklopili čvršću koaliciju i što nismo imali više povjerenja jedan u drugoga. Tek je tad Milošević shvatio da mu nikad nismo radili u glavi i da smo bili iskreni. A njega su iz UDBA zasipali izveštajima kako ja spremam paravojne organizacije i kako se spremam da oružanim putem preuzmem svu vlast u Srbiji. Imate u mom policijskom dosijevu izveštaj s kraja 2000. godine gde postoji jedan takav izveštaj. Kažete, posle tih novih republičkih izbora koje biste vi tražili, SPS bi možda ušao u vlast sa SPO. Da li bi... I pre tih izbora možda bi sprečili vanredne izbore. Da li bi budućnost Srbije, po vašem mišljenju, bila bolja sa vladom koju bi činili SPS i SPO nego sa DOS-om? Ma ne, SPO je bila nešto poput monstrum političke organizacije. Tu ozbiljno krada nije moglo biti. 6 meseci je pregovarao Slobodan Milošević Vukom Draškovićem da uspostavi koaliciju. I kad je video da je prosto nemoguće sa Vukom ozbiljno razgovarati, jedan dan se nešto dogovore, sutradan Vuk zove telefonom, ne može tako, mora ovako. Pričao mi je detalje Milošević sa tih razgovara sa Vukom Draškovićem. A da li biste posle tih izbora koje biste vi inicirali, republičkih izbora, ponovo ušli u vladu sa SPS-om? To ne znam. Ja sam se iskreno nadao, kako dođe do tih novih izbora, da ćemo mi biti jači od SPS-a. Tadašnji lideri DOS-a danas kažu da ih je taj različit odnos prema Haškom tribunalu prilično pocepao i da im je međunarodna zajednica insistiranjem na saradnji sa Hagom da im je prilično odmagala. Da li ste o tome u Hagu dok ste bili razgovarali možda sa onima koji su bili i sa ove i sa one strane vlasti, a zajedno sa vama bili u Hagu? Pa znate šta, prvo... Mislim na Pavkovića i Lukića. Đinđić nije morao da izruči Miloševića. Nije morao. I ne bi ga obadali zato što neće da ga izruči. A Đinđić je zaslužio smrt zato što je izručio Miloševića i izručio ga na Vidovdan. Najsvetiji među svetim srpskim praznicima. Da li ste razgovarali o tome u Hagu sa Pavkovićem i Lukićem? Pa razgovarao sam oni. Sa Lukićem nisam. Lukić je bio čovjek režima i kad sam počeo da pričam kako su streljali Dušana Spasovića i Mileta Lukovića, kuma, on je sa mnom prekinuo svaki kontakt. On je poludeo te moje priče. A što se tiče Pavkovića, on se nije naročito snašao u politici. On je trebao često da se drži Koštunice, iako je Koštunica mlitav i nikakav. Ali on je jednom trenutku promenio tabor, od Koštunice otišao Đinđiću. Đinđić ga manipulisao na onim izborima 2002. godine, gde se po zadatku kandidovao za predsjednika Republike, dobio 4-5% glasova. Kandidovao se on, kandidovao se Bata Živojinović, kandidovali se još neki i to je mene sprečilo i po Miloševićoj oceni, da ako ne, već nemam glasova više od Koštunice, da budem drugi uz Koštunicu. Da, Koštunica, ja idem u drugi krug, a ne Labus i Koštunica. Ali u tome je Đinđić bio vešt, tom jednom manipulacijom, on je doveo do situacije u kojoj su u drugom krugu bili Koštunica i Labus. E onda su počeli pritisci na mene od nekih ambasadora prijateljskih zemalja, neću navoditi kojih, ali najprijateljskih, čak iz vrha crkve,
da podržim u drugom krugu Koštunicu. Ja nisam htio da ga podržim. Mi nismo podržali nikoga u drugom krugu, izbori su bili neuspešni i morali su novi da se zakažu. Na tim novim izborima smo se suočavali Koštunica i ja. On je imao više glasova, ali nije uspeo preko 50% da pređe. DOS je, kada je došao na vlast, preuzeo neke loše manire prethodne vlasti. A gde loše manire prethodne vlasti? On je najlošije manire u istoriji evropske civilizacije preuzeo. I on bio ni nalik na prethodnu vlast. To je bila vlast rulje. To je bila ohlokratija. To je bila vlast pljačke, otvorene pljačke, otimačine. Vlast kriminalaca u pravom smislu reči. A toga nije bilo u prethodnoj vlasti? U prethodnoj vlasti je bilo kriminala, ali ne takvog. I ako bi mi nekog uhvatili u kriminalu, mi smo se ošto obračunavali. Kad su dosmanije preuzele vlast, i zemlju i nebo su prekopali, ne bili našli nešto kompromitantno za srpske radikale. Ništa nisu našli. Našli su da sam ja kao potpredsjednik vlade potpisao jednu odluku da se deo novca namenjen za pomoć stradalim od zemljotresa preusmeri privremeno na stradale od poplava, jer su u tom trenutku izbile velike poplave, pod obavezom da se to vrati čim se budžetske stavke popune. I to me Đinđić zbog toga suditi, onda se predomislio. Kažete, DOS pljačke koje su bile nikad viđene u istoriji i tako dalje. Bilo je naravno i loših stvari u vladi u kojoj ste vi pripadali. Sad kažete, radikalima ništa nisu našli ni vam. Ali šta su radili vaši koalicijni partneri? Tamo je bilo kriminala. Ali interesantno, oni što su najviše krali, najpre su se preorijentisali prema DOS-u. I svi su se lepo uklopili u dosmanlijski režim. U jednoj, dve ili tri reči, šta je po vama najveća negativna posledica 5. oktobra? Najveća negativna posledica 5. oktobra što je došlo do obrušavanja celog političkog i ekonomskog sistema u Srbiji. Možete li naći nešto pozitivno u 5. oktobru? Ništa. Baš ništa? Baš ništa. Najgori šljam i ološ je došao na vlast. Najveći mulj sa dna velike reke Srbije. Tako sam se jednom izrazio u Narodnoj skupštini. Hvala. Bilo mi je zadovoljstvo.